Ovo bi svakako značio početak manifestacije obeležavanja 25. maja Dana mladosti. Udruženi u želji da sačuvaju od zaborava vreme koje većina pamti kao najlepše, organizatori su se pobrinuli da svi detalji kao i sam program asociraju na doba kada se Dan mladosti obeležavao daleko masovnije, značajnije i sa puno poštovanja. Pa ja mislim da su mnogo dobri utisci, da su ljudi poprilično zadovoljni, tako da ja se nadam da ćemo i opet ove ljude uvijek uvećavati, u većem broju dolaze da se druže s nama. Ono što svakako daje značaj na jednom ovakvom okupljanju jeste zainteresovanost posetilaca koji se iz godine u godinu povećava. Kako kažu jugonostalgičari, bitno je biti deo obeležavanja, nije bitno mesto i udaljenost. Ja sam došao iz Beograda, znači sam u Novoj Varoši završio gimnaziju i sam je smatra Varošanom, a dolazim prve godine. Tako da do sada su valjda održane dve manifestacije, ovo je treća, valjda će preći u sedijsko održavanje, tako da ćemo imati tradiciju. Ja sam Vojka Mitrović, došao sam iz Niša da podržim moje drugare s kojima se već godinama družim ovde na Zlataru. Provedimo divno vreme zaista u raznim vrstama druženja, a prvi put sam na samoj ovoj manifestaciji. I jako mi se dopada, sve je opušteno. Kao nekad drugarski, svi smo lepo raspoloženi na ovoj livadi. Volim da dolazim ovde, volim bratstvo i jedinstvo i Titovim putem i tako, volimo da se družimo ovde, svake godine dolazim na ovu, želim da ovo postane već dugovečna ova, da se svake godine družimo i... Štafeta pioniri Kape Marame Bratstvo Jedinstvo samo su neke od asocijacija na vreme Socijalističke federativne republike Jugoslavije i obeležavanje Dana mladosti. Dosta je onih koji se sa svetom sećaju tih vremena, ali i pravog vojničkog pasulja sećaju se samo oni koji su obavezan vojni rok služili u tadašnjoj Jugoslovenskoj narodnoj armiji. Ovako ukratko izgleda recept. Znači za 10 osoba kilogram pasulja, 300 grama crnog luka, 200 grama šargarepe, onda so, biber, vegeta, po potrebi brašno, isto 30 grama brašna za zapušku, alevu papriku. I postupak rada, pasulj prebrati, oprati i staviti da se blanšira. Kad se blanšira, odsediti vodu, kad odsedimo vodu, znači ponovo ga preperemo, stavimo ga u odvarajuću posudu, nalijemo vodom, dodamo u to lovrov list, biberu zrnu, crni luk, stavili sad goveđu prštu, malo junećeg mesa i to sve da kuva. Koliko je potrebno da bi se skuvao vojnički? Pa ovaj pasulj vojnički potrebno, zavisno od vrste pasulj, oko 3 sata. Ovu manifestaciju i ove godine podržali su turistička organizacija Zlatar, Dom kulture, brojni sponzori i naravno opština Nova Varoš. Poenta svega toga je da se družimo. U ovo vreme na 25. maj u bivšoj Jugoslaviji nije postojalo nikakve mržnje, nije se narod delio ni na nacionalnoj, ni političkoj i bilo kojoj drugoj pripadnosti, tako da mi danas svi ovde koji smo došli da uzmemo učešće, da se malo družimo sa ovim našim prijateljima, našim Novovarošanima koji su veoma zaslužni za ovo, delimično i opština Nova Varoš je uzela učešće u ovoj manifestaciji. Danas ćemo se družiti, uživati, slušajući ove divne talase, violine, harmonike, svega ono što je bilo u Titovo vreme, da kažem, i posle toga sesti malo da se počastimo sa našim specijalitetom, odnosno specijalitetom iz tih vremena koji upravo kuvaju kuvari iz tog vremena ovde na ovo mesto, a to je vojnički pasulj. Od Vardara pa do Triglava živela Jugoslavija, kozaračko kolo vratili su duh starog vremena svim prisutnima koji su u glas pevali i vrlo spretno igrali. Obeležavanje 25. maja Dana mladosti obeležila je i GP-ada u organizaciji ljubitelja terenskih vozila.